U toku je sprovođenje projekta javno-privatnog partnerstva koji obuhvata ugradnju opreme za proizvodnju toplotne energije i druga faza tog projekta jeste ugovorno isporučivanje toplotne energije proizvedene u toj opremi. Ovo je projekat javno-privatnog partnerstva koji je prvi tog tipa u Srbiji i po svojoj prirodi nosi neke specifičnosti sa kojima ni mi ni drugi kod nas se do sada nismo sretali. Specifičnost, osnovna specifičnost celog projekta jeste da privatni partner iz svojih sredstava investira u opremu, a kasnije će da tu toplotnu energiju koja je proizvedena u toj opremi nama ugovorno isporučivati, što će reći znači da ćemo mi njemu plaćati tu toplotnu energiju na osnovu utrošenih količina. U samom projektu mi smo kao javni partner definisali, dali uslove privatnom partneru u kojim granicama mora da ta oprema bude i koje standarde, zahteve da, naše zahteve da zadovolji. Osnovni standard i zahtev jeste da ta oprema kao energent koristi biomasu, biomasu, pelet ili sečku, i da ta oprema zadovolji sve najviše standarde u ovoj oblasti. To je ono što se tiče tih zahteva koje je morao privatni partner prilikom izbora opreme da ispuni kako bi mogao da nastavi sa realizacijom ugovora. U ovom trenutku je u toku pripremna faza ugovora, znači samo izvršenje ugovora je podeljeno u više faza, znači ovo je ta pripremna faza, nakon toga dolazi faza izvršenja glavnih obaveza, kada će privatni partner nama isporučivati tu toplotnu energiju. Kao što ste rekli, ta dinamika koja je ugovorena prilikom potpisivanja ugovora je predvidela da se određene radnje sprovode u određenim terminima. Trenutno je isporučena toplotna oprema, isporučeni su kotlovi, sva prateća oprema, došle su negde u četvrtak, odmah se je krenulo sa istovarom opreme i sa montažom. Sam deo radova ima građevinski deo, mašinski, elektro. Po našim procenama i analizama koje u ovom trenutku vršimo na dnevnom nivou, zadata dinamika biće ispoštovana i za narednu grejnu sezonu koja kreće 15. oktobra, ta postrojenja biće spremna da krenu da nam isporučuju toplotnu energiju. Recite mi, s obzirom da je to negde vaša uža specijalnost, da, koliko će se otprilike uštedeti kada je grejanje u pitanju u okviru jedne grejne sezone? Sama ušteda biće ostvarena na više nivoa. Biće ostvarena na nivou proizvodnje toplotne energije, znači to su kotlovi novije generacije sa novim tehničkim rešenjima, čiji stepen efikasnosti ide preko 90%. A to je jedan nivo uštede. Drugi nivo uštede jeste na finansijskom i na planu zaštite okoline, zato što će se kao gorivo koristiti ekološki prihvatljivo gorivo, biomasa, i finansijski isplatljivije, to jest jeftinije gorivo u odnosu na postojeće lažulje. I takođe jedan aspekt uštede energije, samim tim i finansijskih sredstava, jeste taj što u okviru ovog ugovora naša obaveza i mogućnost jeste da sprovodimo aktivne mere energetske efikasnosti u objektima koji koriste tu toplotnu energiju, samim tim i na strani konzuma biće manja potreba za energijom, tako da u globalu neke naše procene, konzervativne, znači sa negativnim, ne negativnim, sa najmanje pozitivnim ulaznim parametrima, govore da će na godišnjem nivou ušteda u finansijskom pogledu biti negde oko 20%, samim tim to je i na nivou potrošnje energije.